Pozdrav, dragi jedači. Ne vidi se baš puno, ali na groblju smo po mraku. Baš je jezivo. Hodam grobljem. Baš je jezivo, nikad nisam bio tu na grobu ovoliko. Tu. Što je to? Pri izlasku sam, znači, sad to što me napalo ne znam stvarno. Što je to? WTF. Bježi. Na izlasku sam iz groblja, pa nadam se da više neće biti čudnih stvari. I evo, stvarno se bojim tako jako. Tako da... WTF, bježim. Ne, naganjam. Brzo, izašao sam. Brzo, evo mog auto.